Marko, dobro jutro. Pa krećemo. Dobro jutro, kruno našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro, Milomire. Evo, nevaljali Žika. Tu smo kod nevaljalog Žike u svakom smislu. Šalimo se. Dobro jutro, Žiko. Dobro jutro, dobro jutro. Kako si? Odlično. Jel sve ide po planu? Kako ne ide? Evo vidite, spremni smo za posao, samo još kupci da dođu i... Žiko, ajmo ovdje da krene ljudima voda na usta, molim te. Šta je ovo gore, ovo ovdje? Vidim, ti si to fenomenalno gore, uredio. Recimo, vrući čvarci, imate domaći kulen, imate biftek juneći, imate svinsku pečenicu. Kako vrući čvarci? Vrući, probaj, Marko, odlični. Imamo domaću slaninu. Otkud neko... ti vrući čvarci, kad je to topljeno? Noćas, svaku noć to pivo, to burazir moj i ja zajedno radimo i znači to radimo već mnogo godina i ja. Čekaj, što ono tople čvarci? Pa jesu, Marko, imamo domaći ajvar, imamo razne sireve, imamo kajmake, šta buk. Za svakog pojedinca imamo po nešto. A šta je ovo, Žiko? To je biftek, juneći recimo, ko to voli, to je jako... To je ramstek valjda. Ne, to je biftek, ramstek je, pokaži ti šta je ramstek. Pokaži, okreni ka Žiki kad režeš. Evo, sad ću ti pokazati šta je ramstek, a šta je biftek. A zar nije ramstek kad je prošarana, šta mi pričaš? Pa nije bre, samo da počekaj da izvadim iz magazina. Aha. Evo ti ramstek. Gdje nestade ovo parče, daj da još jedno osim. Evo, to je ramstek, recimo, pogledaj. Ali okreni ovo da vidi ljudi, to da ljudi vidi, moraju ljudi da vide, Žiko. Evo, izvolite. Osjeti da još jednom ovo, da prvo nešto kako nisam, da kao ne? Da nisam ovaj... Osjeti ukus. A čekaj, a ti imaš i dinju? Nemam dinje. Jer, znaš što te pitam? Reci. Zato što i ne treba nam dinja. Nego nam treba kajmaka. Kajmaka imamo dinju. Ti imaš svoj kajmak. Jeste, ja imam svoj, možeš da ga probaš. Evo, kamera može da snimi u izlogu, kajmak je top. Ovo vidi, sad ti ovo ovdje, Crnogorci, oni jedu dinjom. Zato što oni poste taj dan. E, a mi jedemo s kajmakom. Stavi ovdje. Evo. Žika je jako popularan. Znači, ovo je srpski doručak ovoga jutra. Evo ga. Gle, ovo. Prošarano. Izvinjam se za ovo. Za kanap. Meni ovo ne može da ispadne. Pa šta da radim? Imamo pavlaku, imamo puter, krem sire recimo, to je nešto što ide u... Imaš i Milara? Ima Milara, Milara mi je odličan. To mi je proizvod, 70 godina se mi bavimo time. Evo sve smo razumeli, da. Mangulica, ramstek, biftek, kulen, evo, topli čvarci, evo ga Milara, ajvar, kajmak, sve domaće kod Žike, ja znam da je domaće kod Žike, to je iz okoline imamo, Vojke. Tako je, Srem. Srem, divan je kitchen i Srem. Mi ostajemo ovdje čisto onako malo da još par minuta do sljedećeg uključenja. A vi pravac na Zemunsku pijacu, jer ti si svaki dan živio. Svaki dan. Svaki dan i ponedjeljkom. Ima moja sestra i ja radimo. I svaki dan obslužujemo naše kupce, prodajemo robu i tako. Žene. Žene, naravno. To je bi bilo to za ovo uključenje. Žene i meso kod Žike na Zemunskoj pijaci. Neki kadar za kraj. Hvala puno. Srem.